Dobro večer, dragi gledalci. Evo, večeras ćemo da odigramo par partija na Lichessu. Evo, krećemo odmah, sad ćemo da izazovemo. Nekoga. Pa da vidimo kako to ide. Evo, prvi protivnik, Antichess 2608. Ajde, probamo Kelija. Prećemo... Ajde, probamo ovako. Možda uzme na C6, ali neće. Dobro, onda ćemo napravimo. A da, ovo nije baš dobro, sada imamo neku jež poziciju gdje ovaj konj baš ne stoji najbolje. Konj C4, dama B3, dobro, nećemo. Opa. Ovo je baš krenuo da nas iskažnjava. Probamo ovako. Da, bili stoji bolje, mada sad možemo možda ovaj potez da odigramo. Uzmemo pešaka. Uzet ćemo na F5, ako konj G7, da, sad može konj D6 da proba. Sad ću lovcem ovdje, ako bi on uzeo na B7 imam L4. Dobro. Sad nam preti H5, dobro, napašt ćemo konja. Opet na konj B7 L4, ako brani, imam pešaka više ovdje. Dobro. C5, vjerovatno jeste potez. No, ubacit ćemo ovdje. I onda ćemo pojesti... Čekaj, možemo da igramo B7. Ajde, ovu poziciju, uzet ćemo još jednog pešaka na G5. LF3, da, koji 4, L4 top. E6, top E2, top... Da. Ili da... Ajde, to ćemo na pešaka. Da. I probat ćemo da osvojimo tamo nekog na A3. A4, top B3. Dobro. Ovdje ćemo B6. C5 ne radi jer, dobro, ovdje ćemo pojesti topa. I pada je lovac, to je to. Dobro, hajde vidimo kako smo ovo izveli. Evo malo da proanaliziramo partiju. Konj C3, konj C6, da. Ovdje je trebalo ipak uzeti, gurnuti E5, uzeti na D8, da i sad. Ja bih vjerojatno probao E5 da može drugi potez. On je prešao u ovo, to je bilo u redu, sad sam mogao da igram D5, to je isto. D5 je vjerojatno najbolji potez. Posle ovoga. Konj je 5. Da, ja sam želeo da stavim konja ponovo na D7. U nekim slučajevima, jer u jež pozicijama ovaj konj stoji baš dobro na C6, mada gubim dosta vremena. F4, konj D7 i sad ovaj G4. E5 je bio dobra reakcija, da. Konj je F5, mada beli stoji bolje u svakom slučaju. Konj je 5. Aha, mogu je da uzme na E7 i da igra recimo G5 i sljedeći potez je konj možda na D5 ili tako nešto je beli bolje, on je uzeo je ovdje, ali ovdje više nije bilo tako strašno, ovdje sam bio već zadovoljan, dosta zadovoljan. Sad je on igrao da previti, napravio pešaka, treba da igra rokade i beli ima neku prednost posle ovoga. Da, ovdje
L6 je još bio bolji potez nego lovac G6 i na konj B7. Aha, lovac G5. I da, crni ima lovački par koji je u ovoj poziciji vrlo bitan. Lovac G6, H4, L7. Znači lovac G6 je poprilična greška bila. Da, jer moj lovac nema baš puno polja. Ali ja sam onda bio zadovoljan. Top FD8, H5. Da, i sad izgubiš jednog pešaka, posle čega je gotovo. A ovdje je trebalo da igra C5. Mada je u ovoj poziciji ja bih igrao ovako i mislio sam možda LF5 da igram, da? Da malo popravim lovca, eventualno držim polje D7, bude trebalo da ga stavim na E6 i posle ovog pešaka napadam na vjerojatno crni bolji. Međutim, posle ovoga se desi još jedan previd i sada dva pešaka više i ovdje je kompjuter, da, ja sam vratio jednog pešaka da bih malo izmenio figure, kompjuter ovdje igra top D7 i prosto se brani. Dobro. Posle ovoga top E3 je bilo dobro. Ja mislim da pozicija je dobijena jer ipak imam dva pešaka više. Iako su raznobojni lovci, još je ovo previda. Dobro, ovo je bila dobra partija za nas.